Rolo mini zavesa montira se na krilo prozora. Širina platna treba da bude jednaka širini stakla zajedno sa staklolajsnama. Visina zavese treba da bude jednaka visini krila. Potrebno je da odaberemo stranu upravljanja. Naš predlog je da upravljanje bude na strani šarki, da se lančić ne bi uplitao o ručicu. Mehanizmi i platno dubinski zauzimaju oko 5 cm, te se prilikom otvaranja prozora može desiti da zavesa udari o špaletnu. Takođe je potrebno voditi računa o debljini krila prozora. Ova zavesa namenjena je za PVC prozore, čija je debljina falca krila 2 cm.